Lijep pozdrav svima, evo nas danas igramo Crash Time Racing, ja i žena, pa da vidimo ko je bolji i dok li ćemo dogurati. Hajde izaber koga ćeš, ja sam uzeo ovoga tijelog meda. Koga ti? Vidjeti. Ja ću ovom. Hajde, tu. Ovo ćeš se da izžiš. Oj, kako je ovo glupo sada. Ovo ti je čuno. Ovo je tiško. Imam nešto lakše. Ti si spremna, pa imam nešto lakše. Ej, pa gdje idem, nemoj. Pa idi tamo, vrati. Al daj mi nešto, smo svi noći igrali. Pa dođe ćemo i do nje igramo kuk. O, i ode u vodu. Sve smo je pao. Ja, četiri, tati i šesti. Ne. Samo gas. Upitnik je Dina, upitnik, to. Htjela sam upit njihki slučaj. Ajde. Ne se zbio se stoza. Ja, pet, a ti prvi. Kako ćeš pobijeti? Ne! Ne znam što čuvaš te rakete, u koju moraš ti pobijivati. Pa kad ne vidim, nikad imam kad dole sam gledam. Pa ne ti kocka lijevo, vidiš, jedan sat sad dobro. Pa sad samo gledam u stazu. Pa moraš gledat cijutu. Evo gledam će da nije, možda ti drugi sam. Pa ok, ja sam... Pretekla si me. Aj ne, hoće mi nikad ne nestati. Vidi, pretekla sam. Ja prva sam bilo. Da, to sam ja. Ja treći, možda sad ću. Pa sam pobijedla? Yes. Yeah. Pa isti sreća. Čekaj. Bilo sam čitao vrijeme, pa nije. Da gledam dole u tebe i naletio sam na flašče. Nemo da gledaš u mene. Daj mi neku lakšu stazu. Ova je slavša. Eto ti naletja. Jezan ne postavi. Ura, skakat sati. Jel ti ne pukne u kući. Eto ti šest. Si imaš unga u palku i kući. Samo gaps. Sad ti ne može ništa u kući. Ne mogu, meni su staze pretiške. Koliko vas inače si moja limana i da je lakše. Koliko? Oj. Maš sati. Znaš sad. Pa šta? Pa tu da usporiš nas sviju. Kako što nas piti? Pa kad ne znam ova pravila. Šta znači sad, šta znači rad. Pa šta god dobiješ moraš ispaliti. Šta će? Sad bom.
Ovaj put neću pobijeti. Ali kako nikad ne mogu na ovaj skok ići? I kako je vam što vidio? Ma možda je to jer mi je ovako lakši igra. Kako? Ovako u kameru. Ne! Pa bježe u tu. Može. E sad ćemo malo se ubrzat. I to, taj rad. Što brza zadnja. Ti prvi. Zadnji. Kad nemam nikog skrati. Još od te vatre bura, pa ne moš prozvati. Pa nisam ni vidjela vatru. Pa bilo je dao. Je vas poglo? Pa jes. Nije, ali sad će ne. Sad će ne vidjeti, ja. Jo, evo finalni put. Pa sam ovaj put izgubila, nažalost. Ali... Treći put se ne da. I napokon mi ja na ovaj skočio. Ovaj skok je... Ja sam gledaj ustali. Ako ne mogu ja ovo, a te mene uvijek zafrka. Pobježi, pa eto ti imaš to, da si to je spala ne bi ti ništa moglo. Nek ti čuva. Pa ne gledam vamo što ima. Pa moraš gledat. Ja ti skokom moraš sali iskakat, da to biš... Pa ne vidim, ne vidim. Eto ti baš ti. Pa nije mi što zanimljava kad ti ne igraš. Pa to bi joj trudno da nisi imao štip. Nisi imao što. Moraš španja tu ti zavanki. Budu vas dobro. Hvala te, trećam se. Trećam se. Gdje je ostav telefon? Ovo se. Evo vam se stavi sviđa, vam je cool, ja vidim. Volim snježne idile. Či sam ovo na led? Stičine. Probaš ovo i... Ja, tu imala me druga. Imao nešto je situacija. Da, neko smo pomoći. Ima sam ti na leti, ja ti... Možeš nikog preteći. Pa ne mogu. Uvijek sve reši izbred mene. Sada imaš. Sada
nisam. O sebe nisam spomla. Jeste li dalje usporeni? Jesam. Uža njega, vidjet će i pominjati. Jednom sam pobjedila, ja mislim da je samo tu i tu bilo i nema više, ja nema više pobjedila. A šta se truditi? Potrudim se, ali ne idem. A koliko ti igraš ovo igrat, koliko ja, pa i ovo bi jako lako. Ljubavi, ti da igraš i da se slikaš kao ja što se slika u tebi da si igra. Tako i ona sam igrala. O, Bože, šijesta si. Pa bar moraš jednog pretić, gledaj. A šta ovo znači? Tu ti je štit. Pa možeš nekog ljubica, ali da. Moraš nakon spakat nakon spakat. Zadnjala si.